Dame gospodo novinari, predsjednik Dodik je govorio o poziciji Republike Srpske. Ja ću nekoliko pokušati da vam dam informacije, nekoliko pitanja da postavim vezano za poziciju Republike Srbije. Danas sam razgovarao sa predsedavajućim predsednikom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. U ponedeljak ću poslati specijalnog izaslanika kod predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija sa mojim pismenom i tražiti da dobro razmotre kršenje svih procedura. Naime, obaveze da se pitanjem Bosne i Hercegovine bavi Savet bezbednosti u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, zato što je dalje reč o nestabilnom regionu, zato što i dalje tu postoje i međunarodne snage, čak i ono što oni nazivaju visoki predstavnik, da nije ne bi postojao i ne bi ga slali. Zašto ovo govorim? Zato što oni hoće da prebace glasanje sa Saveta bezbednosti na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, da od nečega od čega zavisi očuvanje mira, oni žele da prebace na priču, na kulturu mira i kulturu sećanja. A onda su prekršili drugu stvar, od toga da je potrebno 2/3, upravo zato što se radi o nečemu što može da ugrozi ili očuva mir, potrebnih za usvajanje deklaracije, došli su do toga da je reč o običnom obeležavanju i kulturi sećanja, gde je potrebna prosta većina. I nećete verovati, ne prosta većina od ukupnog broja koji glasaju, već da imate za jedan više onih koji kažu za, u odnosu na one koji kažu protiv. A čak i ako je 100 njih koji su uzdržani, koji nisu podržali tu deklaraciju, deklaracija je prošla. Dakle, to su proceduralne razlozi. Suštinski razlozi, rekao bih, postavio bih 3 pitanja. Svima iz NATO-a, pošto je jasno da su glavni sponzori NATO zemlje plus Ruanda, dakle, glavni sponzori su velike sile, Nemačka pod broj 1, Velika Britanija, Amerika, Francuska, svi ostali, Turska, naravno. Valjda im nije lako o Jermenima da pričaju, pa se pozabavili Srbima. I svima drugima, njih 17 ukupno, uključujući i Sloveniju, valjda su ostavili po strani Hrvate i još neke koji će da budu mnogo glasniji, ali da baš ne bi išli toliko da nas unižavaju, da ne bismo smeli da pričamo o Jasenovcu, Jadovnu, Prebilovcima i svim ostalim srpskim stratištima. Dakle, moje pitanje za sve njih, a što sad? To je moje prvo pitanje. Obeležavate 29. godišnjicu, pa nije vam čak ni okrugla godišnjica. A što niste 28? Što niste 25? Što niste 26? Što niste čekali 30? Što vam ja kažem zašto? Nadam se da će mi odgovoriti, ali pošto taj odgovor u svu moju nadu neću dobiti, reću vam je odmah. Zašto znaju da će da imaju manje vlada koje bi to podržali sledeće godine nego što je to slučaj danas? Zato što globalni jug dobija sve više prostora u svetu, zemlje se oslobađaju kolonijalnih stega, neće više da im služe i da ih slušaju kao što su ih slušali tada, i to je jedan od razloga. Moje drugo pitanje je, a hoće li ova rezolucija da dodatno podeli narode i zemlje u svetu, ili će to da bude jednoglasno kao i svaki put što je usvojeno? Samo želim da vas obavestim. Rezolucija o genocidu ili holokaustu, da bi se ograničio na jevrejski narod iz 2005. jer nisu Nemci proglašeni za genocidni narod zbog onoga što su učinili u Kragujevcu, Kraljevu ili Jajincima, već samo zbog onoga što su učinili Jevrejima. Dakle, uvek su bile jednoglasno usvajane. Vi stvarno mislite da će da bude ovo jednoglasno usvojeno? Republika Srpska nije deo Ujedinjenih nacija. Republiku Srpsku ne slušaju čak ni u Bosni i Hercegovini kada ima drugačiji stav i ne uvažavaju ga. I Srbija će sama političkim, ne vojnim, političkim sredstvima da se suprotstavi svim NATO zemljama, od Turske do Nemačke, s tim da znamo da su nam šanse minimalne, ali ćemo se boriti do poslednjeg trenutka. Predsednik Dodik je tražio da se Srbija bori,
Mi ćemo se boriti do poslednjeg trenutka i za svaki glas. A onda se vi pravdajte kako ste to doneli odluku koja će da bude 65 za, sračunajte im sve ove zemlje. Evropski, ono što kontrolišu u okeani, ono što kontrolišu na severnoameričkom kontinentu i deo islamskih zemalja. Deo. Jer deo svakako neće da ide uz one koji su kolonijalisti i uz one koji misle da mogu da dominiraju svetom svojim diktatima. A šta ćete raditi kada dobijete svega 10, 15 ili 20 glasova više od onih koji su protiv? A jedini protivnik vam je mala Srbija. Rusija je imala svega 7 glasova u Generalnoj skupštini. Ja vam sad kažem, mi ćemo da imamo mnogo, mnogo puta više. Moje treće pitanje, a šta to radite u regionu? Šta je smisao? Da prvo Srbima u Bosni i Hercegovini kažete ne, mi nećemo s vama, vi ste genocidni narod, a da vašim komšijama u Srbiji kažete e, ne interesuju nas autoputevi, možemo jednu traku da napravimo za vas genocidaše, a mi ćemo fini i pošteni da idemo u ove druge dve trake. Ili ćete kažete ne, to nema veze, to je odnos prema prošlosti, stvarno. Pa da vas pitam iz NATO, pa kad mi pokrenemo pitanje bombardovanja i agresije na Srbiju, što nam pričate što se vraćate u prošlost? A to je bilo pre samo 25 godina. Pa biste onda nas vratite 29 godina unazad. Predsednik Dodik je rekao neke teške stvari, velike stvari. Ja sam zamolio rukovodstvo Republike Srpske da svakoga dana razmatraju, razmišljaju, da vide šta im je činiti, da moramo da pokušamo gotovo po svaku cenu da sačuvamo mir, međunarodni poredak, jer za nas su zakoni međunarodni jedina brana njihovom sveukupnom nasilju, nasilju moćnih koji bi da se pere za razne stvari u savremenom svetu danas. Ali ćemo svakako raditi svakodnevno. Komentar nemačke ambasadorke juče na briefingu u Ujedinjenim nacijama je sramotan. A inače ona jasno, valjda to je podtekst, šta vam je podsvest, pa je rekla kad je predstavnik Mađarske saopštio da nije ovo najpametniji trenutak i najbolji trenutak, oni nisu rekli nije to za srpski narod ili za Republiku Srpsku, nego je rekla, kaže, pa za Srbiju nikad nije vreme, e nek je za vas vreme, nek vi niste počinili genocida, nek Srbi jesu. Sve može da bude inverzno u savremenom svetu. Ama baš sve. I valjda su mislili da će svi da se tresu od straha i da brinu za svoje funkcije. Kako ljudi ne poznaju srpski narod. I tog dana, kad budete usvajali tu rezoluciju, ako budete usvajali, i tog dana pokazat ćemo vam koliko smo ponositi. I da nas nikada nećete podjarmiti. I nikada srpski narod neće pristati na sve vaše pritiske, ucene i besmislene optužbe. Pri svemu tome moramo i tih dana pozvaćemo sve naše građane i Srbije i Srpske i sve Srbe svuda gde god da žive na svakom mestu istaći ćemo naše zastave, naša nacionalna obeležja. Dan kasnije, dan pošto nas proglase, pošto se prave naivni i blesavi, znaju one dobro šta rade, pošto nas uz hutu proglase za genocidni narod, e dan kasnije ćemo da istaknemo naša nacionalna obeležja, našu najlepšu trobojku i da im pokažemo da Srbiju i srpski narod nikada neće moći da sruše, makoliko se trudili. I nemoj da se pravite naivni. I nemoj da nam prodajete rok za sveću više.